Nije mi bilo lako odrastati u romskom društvu. Bilo mi je jako, iskreno jako teško, još u romskoj familiji. I da budeš prihvaćen kao gej, bilo mi je to jako, jako, stvarno teško. Ja sam Mersud, ja sam slikar, ja sam Bosanac, ja sam Rom, a i gej. Želim da mi ispričate vašu priču. Želim da vas slikam. Želim da se ne sramite, da se ne stidite. Želim da budete dio moje izložbe. Želim da vas slikam.